Veliki pozdrav svima. Dobrodošli u live. Kako ste mi? Pozdrav, dobrodošli. puno toga se izmijenjalo, puno toga se izdešavalo. Tako da, izvinite, ali ja moram prvo da provjerim da li radi live kako treba. Zato što koristim novi program za live, možda i primijetite na kvaliteti, možda primijetite da je sve drugačije. I onaj, da je sve nekako, hajmo reći, bolje. Mislim, trebalo bi da bude bolje. Također imam i novi setup za live streamovanje, novi sistem sam nabacio na računar, novi mikrofon, nove zvučna kartica. Pored mene se također nalazi Smart TV, tako da mogu da čitam vaše komentare napokon. Što je jako dobro. Sreća, sad samo moram da skontam još. Samo sekundu. Samo sekundu, Raja. Da upalim live na TV-u pa da mogu čitat komentare vaše. Usput. Kako sad da ja uvećam u čitavo sve? Sims, dobro. Aha, dobro, skontuo sam. Super. Dobro, znači, bukvalno sam napravio, hajmo reći, baš sve. E sad da pogledam na TV-u još kako to sve izgleda, pa ćemo onda da pričamo. Samo skontuo. Ha, izgleda dobro, jevote. Izgleda dobro. Čini mi se da ovaj novi program koji sam instalirao izgleda dosta bolje. Također sa strane možete da vidite chat, kako god. Uopće se ne čuješ se, pojačaj zvuk. Šta sam ti? Ti sam, jel? Sad ćemo pojačati mikrofon. Jel sad bolje čujem? Brate, vamo na plazmi dere. Na TV-u dere. Čekaj da utvorim na mobitelu, baš da vidim, znam ja dobro. Ne vidim. Moram da pogledam ja to lijepo na mobitel da im kako izgleda live. Dobro, jest tiho. Sad ćemo malo pojačat mikrofon. A šta da vam kažem, ljudi, sve je novo, tako da onaj još uvijek štima, novi sam sistem stavio, sve je drugačije, znači sve je ludnica. Okej. To jel sad bolje čujem? Sad bi trebalo da me bolje, dosta bolje čujete. Jer sam pojačao na mikseti baš ono, mikrofon. Jel sad bolje čujem? Sad bi trebalo da me bolje... Sad je previše čak. Mislim da je ovako sad. Mislim da je sad ovako okej. Okay. Sad je previše čak. Mislim da je ovako sad. Dobro. Jel sad dobro, a? Jel me sad čujete dobro? Ma ne, a šta ovo je sad? Sad je lako, razumijete? Sad je lako. Znate kada ono napravite, kad je sve novo, kad je sve pizzicato, kad je sve top. Znači sve vam je lako, jednostavno na mikseti imam full control što se tiče zvuka, s lijeve strane imam Smart TV na kojem mogu da čitam komentare, ono u real time-u. Samo da otvorim te komentare sad. Top chat. Evo ovako. Znači imam bukvalno ovoliku listu komentara imam, znači odjednom mogu da čitam 30 komentara bukvalno. Evo sad ću da vam pokažem, malo ću web kameru da okrenu. Pored mene se nalazi TV i pogledajte koliki je chat, znači. Ovo bijelo ovdje sa strane. Znači, bukvalno vidim 30 osoba kad napiše ono komentar. Sad je ekstra. Šabane, pa nisam Šaban. Ja sam Nedim.
radi samo jedna slušalca. Kako misliš jedna slušalca? Ček, tu moram da naštimam, znam o čemu pričam. Here comes the money. Here we go, money. Znam o čemu pričam, dočala. A sad ću odmah da naštimam. Čekaj, jel neko nešto? Aha, Adem je donirao $1. Hvala, brat. Hvala, Ade Maga iz Careva grada. Znam šta je kad, sad kad me slušate na slušalcama. Čujete samo lijevu stranu. Da, znam šta je to. Ali to sam ja jednom naštio davno, ali ne znam sad kako to. Sad... Dobro. Joj, kako se to štima, ja sam znao to nekad. Znam šta je, svima je dobro, svima je ekstra, samo korisnicima koji me slušaju preko slušalica, čuju moj glas samo na lijevu slušalcu. To sam jednom davno, našao sam, evo ga. Evo ovako, sad ja moram naći mikrofon, mic off, monitor only. Monitor and output, dobro, sad ću ja to da naštima. Mono, sad bi trebalo, valjda, ne znam, joj, čekaj. Ne. Here comes the money. Here we go, money talk. Jel sad okej ovih što slušate na slušalcama? Sad bi trebalo da je okej, sad bi... Vi koji koristite slušalce, treba mi pomoć vaša. Jel me čujete na lijevu ili me čujete na obje slušalce? Koja ste vi, Raja, pomažete mi, super ste. Hvala, Ademe, brate, na još jednoj donaciji, kraljac. Dobar, to je to. Like. Uspjeli smo i to naštvat. Mislim da smo sad spremni, mislim da je sad sve u redu. Mislim da se sad čujem perfektno. Mikrofon je brutalan, to znam. Malo ću da ga smanjim ovako, čisto da nije preglasan. Tako, ovaj boost. To je spremno, sve spremno, to, samo sekunda, još nešto provjerim. Nešto sam još htio da provjerim, ne mogu da sjetim šta. Hoćemo PUBG da igramo, ja. To sam ti. Da. Nešto mi ne radi zvuk na računaru. Sad još to moram samo da vidim. Jer ne čujem kad mi dođe donacija. Jer je Adem je uradio 2 donacije, nisam ništa čuo. Tako da ću morat da pustim neke malo muzikice. Dobro. Da, vi čujete muziku. Sve to da ne znam. Samo sekund, ljudi, da naštimam samo još jednu sekundu, da naštimam nešto, zvuk ne čujem, ja na slušalcama. Dobro, to je sve uključeno, ali nije jasno zašto se ne čuje. Ovi miksetice su zajebana stvar, ja sam mislio da su to malo jednostavne stvari, ali... Hoćemo PUBG ćemo igrati na skirajci, igrat ćemo i CSGO, igrat ćemo svega. Samo da vidim šta mi se dešava sa sluškama. I zašto to ja ne čujem? Okej.
E sad mi nije jasno, fakat. Zašto ne čujem ništa? Šta se sad desilo, brat? Joj, ja tamo se nešto imam, da me nešto ovako iz i, da ne kažem šta. Pojačaj zvuk, ma ne skiraj se, pojačat ću ja to sve nego... Da, da, okej, okay, sve, znam da je okej okay, sve vama, ali meni nije nešto okej. Okay. Ja ne čujem ništa, na primjer, u slučaju da uđem u igricu, neću čuti igricu, ne znam koji igra. E, evo ga. Proradilo mi je, ili pak nije. What the fuck? Znači... Znači, bukva... E, evo ga. To je to, super. E, sad sam sve naštimo. Ljudi, jeste spremni, a? Hoćemo da pup-pup-pup-pup-gamo. Pup-pup-pup-pup-pup-gamo. Mislim da je sve spremno, odnosno je 100% sve spremno, tako da možemo da uđemo, odnosno da se bacimo na igricu. Ok, da čitam malo komentare. Live nije family friendly, da, to, to je glavno pravilo. Ja, inače, dosta ljudi se, kako da vam kažem to, dosta ljudi mene kao osobu loše procijeni. Naprimjer, ja dok vlogujem, dok radim vlog, snimam vlog, ono, izbjegavam tipa da, ne, mislim, normalno, svaka osoba je barem opsovala jednom nešto. Ja sada ne kažem da ne psujem, ono, znam da opsujem nekad, nekad znam ono, kažem je jebi ga, jebe mu i tako to. Da izvinu gledaoci. Ali onaj, naprimjer, uživo, da, dešava mi se to. Naprimjer, ono što mogu na klipu da isjećem, isjećem. I zato ja volim da kažem, live nije family friendly content, zato što live ne može da se sjeći, zna da mi se desi, zna da mi izmakne nešto pa da opsuje malo. I tako da, onaj, nije pravilo da sam ja, na primjer, family friendly čovjek, nego sam ja možda family friendly content. Jer volim, na primjer, da u editu da se ne nalaze sad na sliku psuke, se nalaze u klipama cigarete, pića i tako to, tako da izbjegavam to, no, režim to, tako da se... Kažem, režim to isti put. Mislim da je jednostavnije izrezat normalno, što vam se ne sviđa. Dobra, aj čekam sad da uđe u PUBG. Evo ga ušlo. Jao, brate, da znate kakav zvuk imam. Hoćete malo da igricu smanjim, a? Ja preko da vam malo preglasna igrica. Tako da ja ću da smanjim ovako igricu malo. Pogledajte kako mi sada PUBG lijepo ide, pogledajte kako mi kamera ide ovako. Joj, dijete, deo šuti, majke. Joj, nekog debila, alo. Da li da idem tu ili da produžim dalje, a šta vi mislite? A idemo drito odmah, idemo odmah u centar i čao, bre. Šta se ja imam? Ali najjače su mi ova djeca majke mi kad igraju, kad se počne drnjat na mikrofon. Trebam da isključim to u settingsima, izgledajte, novi sam sistem nabacio. Sad koristim Windows 10. Tako da je ono, sve mi je drugačije nekako. Ugas mikrofon na igrici, da znam, ugas mikrofon na igrici, no se kriki. Jo, sad me opet zvuk zajebaje. A, majko draga. Ništa, ja idem lootat prvo. Neću da obraćam pažnju na ovi. Moram da nađem odmah puškicu neku. Jeste primijetili da mi PUBG radi dosta bolje? Jel primjećujete? Jel primjećujete da je nekako lakše igrat? Ljepše igrat, tačnije. Stvarno, zašto sam zamijenio sad pušku? Ček, opet ne čujem igricu. Znate kako, znam se desiti onaj... Da mi malo... nemam originalan kabal od slušalica. Tačnije nastavak koji ide za miksetu.
Tako da onaj, znam se desiti nekad da mi prekine zvuk, tako da ako nekad ne čujem čovjeka, da znate da se to desilo. Nadam se da primijetite da vam je sve bolje, da live ide bolje, da igrica radi bolje. Evo, opet mi se zvuk prekinuo. Dobro, ovo će biti patnja izgleda. Izgleda ću morat kupiti originalan jack. Možda je previše pojačano, pa možda igrica sama sebe limituje. Možda mi izbacilo... Sad ću pokušati da smanjim. Sad čujem nekog ovdje. Tačnije gore na spratu. Glupane. O, gledaj što ima dobri puški, frej. Ma to, sine, pa ti si mi pravo trebao, jarane. Pa ovaj mi je trebao ko niko do sad. A vidi mene, između svih puški, od svih puški i svega, ja uzimam, brate, ne znam, nija gas, masku i te zajebancije. Znači, meni je to interesantno, brate. Zamisli mene. A pravo sam ga, ono, pravo sam ga zajebao, može se reći. Znači, lik je poletio za mnom isto tele. Dobro. Kako je ljepše igrat, ne mogu vjerovat da sam znao da je ovako lijepo igrat PUBG. Davno bi, znači, davno bi radio sistem, davno bi napravio i ovaj novi mikrofon i ovo sve. Evo, opet mi prekinuo zvuk. Primijetio sam, izgleda da mene miksetica zeza, izgleda da meni mikseta zapravo izbaci zvuk. Zato što je preglasno, vjerovatno. Tako da, sad ću se uštekat, dok mi ne dođe zvuk nazad. Sad neće nikako da mi se vrati zvuk. Sad ne čujem ništa u igri, znači ako bude neko prišao, javite mi. Opa, evo ga. Došao mi zvuk nazad i opet nestao. Šta se dešava? Joj, brate, tamo krenim igrat kako treba. Sad ću ja to da napravim. Ok, evo ga. Da mene možda slušalca ne zazove, šta mislite o tome? Dolazi neko, pazi. Dobro, ostavit ću ovako, tako da mogu vidjeti. Ako mi neko priđe. Zašto mi se ovo dešava? Ta jebo. Daj, molim te, proradi, znači... Baš nije trebalo sada da se desi ovo. Evo ga. Proradilo je i čujem da neko prilazi. Nadam se da neće da prekida više. Okej, okay. Evo neko mi dolazi ovdje. Ne, ili gore iznad. Negdje jest. Trči po hodniku izgleda. Koliko sad dobro čujem s ovom miksetom, brate. Eno, ponovo mi prekide zvuk. E, jebu ga zvuk više. Znači, morat ću nekako da fiksiram ovaj kabel da se ne pomjera nikako. Stalno mi prekida, šta je ovo, brate? Čekaj tu. Aj, svakako je... Svakako je red zona.
Sad ću se uštekat ovdje da probam napraviti ovo. Da me ne zezat tokom live-a više. Okej, okay. Ako ugasim ovo niste da mene čut. Sad me ponovo čujete, nadam se. Nadam se da neće više prekidat. Nadam se iskreno. Eno ga. Znači samo što sam rekao, što se nadao, nadao se. Nešto nije u redu, brate. Sa zvukom, ne znam šta je. Vlog noćas, ne znam da li će uspjeti da izađe, jer YouTube je jako čudan. Sad ću baš o tome da pričam malo, pošto sam siguran. Pošto sam siguran da vas interesuje to. Da krenu sam da kažem, YouTube je jako čudan. Zato što zeza pravo u zadnje vrijeme me, sam sekunda pokupim ljudi ove, ovo sa poda. Dobro, mislim da sam uzeo sve što je on imao dobro. 8x scope sam uzeo, 4x scope imam na ovoj pušci, tako da, dobro. Imam sve. Ova mi je pravo dobro došao, frajer. Sigurno se štekao jadnik čitao sve vrijeme tu i onda ja dođem i ubijem ga onako. Opet mi prekinuo zvuk, znači idem opet stara štek zona. Pa brate, hajme popusti, hajme molim te, znači popusti me, ne handri me više. Šta li se dešava s ovim zvukom? Jebo ga više, znači kako mi je dojadlo mi više ovo. Dobro, da vidimo gdje je zona. Ja sam u zoni, to je dobro. Gdje će se zona smanjiti, nemam pojma. Tako da neka me ovdje. Realno imam dobar loot. Dobro sam lootovo. Ubio sam lika onako ono. Tako da, mislim, stvarno nema potrebe sad da ja idem negdje da rašam. Realno, ne znam, pišite vi u komentare. Aj pišite, ajde igrat ću po vašim. Šta mislite ovako? Vi pišete u komentare šta da radim. A ja vas slušam, a? Mislim da bi to bilo jako zanimljivo. Okej, aj ovako, pišite šta da radim. Znači, da li da ostanem u ovoj kući, s obzirom da je zona tu, znači još uvijek sam u zoni, nema potrebe da idem bilo gdje dalje. Da li da ostanem u kući ili da idem rašati na likove ili da čekam da oni dođu meni. Ajde, pišite u komentare. Upali cheat. Pa, uskoro. Ajde, pišite ljudi, šta da radim. Ostani kući, ostani, uzmi kar, dobro, gdje je kar bio jebot? Čekaj, gdje ste vi vidjeli kar uopšte? Jel me jebite vi? Jel me zezate? Fakat jebote. I 8 puta scope. Jebote, dva zda nema, ja ne bih primijetio neke stvari, mislim, ja fakat ono... Super, znači onda, sad vas neću slušat, zato što sam uzeo kar. Realno neću da ga izgubim. Tako da, idem malo ovdje da vidim šta se dešava. Možda nekog nanjušim, možda nekog nađem. Sigurno ovdje ima likova zato što nas je puno skočilo. Kako lijepo igra, kako lijepo radi PUBG sada. On pravo dobro. Samo da me ne zazaju slušalci. Meni malo prekine zvuk. Dobro, otprilike ste... Ček, čujem neko vozlo. Mislim, čuo sam ga, ali mi je stao zvuk. Okej, okay, neko je opucao s lijeve strane, to sam isto čuo. Joj, sad sam se odao, nisam trebao ovo rad. Ali ne vezi. Nisam trebao ovo rat, majke, ovo mi je bila čista glupost. Zato što sad neko može doći da me bukvalno ovdje ubije. Al ne vez, čekat ćemo. Č-
Ček, jel to ja vidim zonu, jel se zona pomjerila, da. Zona se, u stvari ne, ovo ide. Dobro je. Okej, gdje je sad? Aha, znači sad moramo ići, definitivno. Znači sad ne mogu da slušam vas, žao mi je, sad moram da idem. Da mi je nać Red Dot, jer više volim nekako gotivnije mi igrat sa Red Dotom na M4. Šta mi je pametno, da li da izađem ili na ova ili na ona vrata? Sa mnom je sigurno neko tu. Nekog da je opucu s ovim vamo strane. Odnosno nisam zapamtio s koje tačno strane, ali ne veze. Okej. Okay. Poželite mi sreću ljudi, s obzirom da sad trčim u zonu i nestalo mi je zvuka ponovo. Dobro, došlo je. Opet čujem neko vozilo. Ništa ljudi, pići u zonu sad. Da malo čitam. Pucaš na momente. Pa da, ja sam naučio da igram CS. Pa sam ono, naučio da ne da radim onaj... da ne pucam rafal, nego onako naučio sam da baš lagano pucam, s osjećajom. A ovdje baš nije to neko pravilo kog sam primijetio, kog kako... Ne, moguće da je neko iza mene, zato što nisam sad čuo. Skini cipele, da, čujem se ko budala. E, to je već bolje. Kad sam uzo ih uopšte, ja mislim da sam napravio karaktera bez cipela. Kad sam uopšte uzo ja ove cipele glupe. Kako nije mi jasno gdje je sad ovaj lik što je bio tu sa mnom. Mislim, trebao je da ide u zonu, jel? Realno džečeko. Jo, majko, ova mapa je, brate, čudna, ova mapa je, ne mogu da kajem glupa, jer ono, različita su mišljenja. Na brdu su ti likovi, na kojem brdo, brate, brda oko mene milijun. Mikrofon ti puca na momente. Kako misliš puca na momente? Aha, ponekad se desi da pukne, da prekini. Pa da, nešto nije u redu izgleda sa ovom miksecom. Najvjerojatnije će to biti. Ali evo, za sad... Sjecka stream. Moguće. Moguće zbog konekcije da sjecka. Daleko sam ja od zone, a? Jesam, mogu ja ovdje malo lutat. Ako već nako nije. Kalaš, neću, nisam iskreno ljubitelj kalaša. Painkiller može. Sad mi je prekinuo ovaj zvuk, tačnije slušalce. Tako da, vrlo moguće je da će vama da prekine onaj... Da će vama da prekine mikrofon malo. Ne smijem sad dalje, stvarno ne smijem dalje zato što mi sad... Aha, evo ga, došao je. Šta je ovo? Šta ovdje imamo? Može ovo pomoći malo... Op. Dobro je, idem u kuću sad pošto nisam ništa znači čuo, znači doslovno samo sam izletio, vidio frajera, nisam ništa čuo, znači slušalice su mi potpuno stale. Jebena me zona znači sad ubija, tako da, znači al fakat neću da ga lutam, znači ne, šta god da je imao neću da ga lutam, brate, moram da trčim ono, jer će me ubit zona ono. Ne znam, ja se zone brate plašim isto dijete malo, znači... Daleko mi je zona, tako da, znači, sorry ljudi, ali fakat moram da trčim, znači, nemam vremena za loot. Sad su me slušalice pravo zajebali, znači, morao sam da stanem da ih naštimam. Kako je ljepše igrat, znači, kako je... Kako
toliko ljepše sve radi. Ne mogu vam opisati koja je razlika, znači dvije različite igrice, majke mi. Kako sam instalirao novi sistem i kako sam promijenio i slušalce i ovo sve. Samo što me malo, eto sad ovaj... Ovo sjeckanje me malo sad pati, ali okej, okay, mislim, napravit ćemo sve, ne može sve da bude perfektno, normalno. Jer live streamovi su takvi, ono, televizija i televizija imaju svu profesionalnu najmoćniju opremu, pa ono, pogriješe, jel? Sad što ne iskoristim ovo kad već imam. Okej, okay, sad možemo dalje. Ej, jebi ga. Odakle? Odavde negdje? Ne, sad ja sad ne čujem ništa. Pa ne čujem, jebim, slušalcu. Ne čujem odakle me gađa, frer. Ne vezi, moram da skontam, fakat moram da skontam šta je sa zvukom. A tek možemo da nastavimo. Gledaj što me luta, frerba. Luta, naluto se, da bog da. Jo. Vi znate koja je ovo sad patnja. I ovi live streamovi, ovo sve. A tako mi se live streamovalo večeras. Ne mogu mu pisati. I dođe i zvuk te jebeni zeza. Sad ću namjerno da ga pusti malo. Zato sam još uvijek ovdje u igri. Zato još uvijek. Sad bi možda mogu malo... da smanjim mikrofon. Samo ćete mi pomoći reći li sad sve u redu. Pojačaj PUBG, pojačat ćemo, nije problem. Ja se nadam da je sve sad u redu. Da mi neće prekidati, evo konačno sam malo... nisam ni izgovorio, zamste, nisam ni izgovorio kako treba veće prekinuti. Ja fakat ovo da sredim, ovo nešto pravo zezam. A baš zezam. Samo sekundu ljudi. Ok, ključ vam ovako full screen. Čisto da me bolje vidite. Ovo jesam upalio onako stream da vidim. Malo da testiram sve. Zato što... Sekund. Nema vloga, pa koliko je sati zapravo, je li 8 sati? A zato sam pokrenuo live stream, zato što sam imao sam neki osjećaj da opet neće da izađe, jer me YouTube zeza pravo, znači ne mogu vam pisat. Evo što se dešava, uploadim vlog. I on kad završi sa uploadom, znači nakon nekih 20-30 minuta, izbaci mi neku grešku crvenim slovima. I dosta raje mi se žalio, dosta raje mi je reklo da također i njima se dešava. Da ono, da... prekine im tako jednostavno, nije da prekine, nego ono uploadi klip i izbaci grešku kao
nešto crvenim slovima kao ne možeš, znaš, nešto ne možeš. Kao YouTube servers, kako ono tačno piše, ne mogu da naći da li imam negdje sliku. Nebitno, uglavnom nešto YouTube servers, nešto, nešto crvenim slovima, uglavnom ono nije do mene i ono, pokušavao sam da nađem rješenje na internetu i našao sam na par foruma da ljudi pišu da se i njima dešava, ali da još uvijek nije niko našao rješenje jer je to vjerovatno neki novi problem, to su misli moje pretpostavke. I pitao sam još par ljudi se još žali da ne može također da uploaduje. Ja sam jučer uspio, nemam pojma kako. Jednostavno nije mi izbacio nikakvu grešku. Danas jeste, tako da sam imao osjećaj da će onaj... da će nešto da prekida i... Eto. Eto ljudi moji. I desilo se. Dobro, sad ja trebao bi da... da napravim ove slušalce, ako želim nastaviti igrat. Znate šta je moguće, stavio sam onu studijsku kvalitetu, pa moguće da računar ne može da podrži taj zvuk i da nekad pojačalo izbaci. Tako da ću i ovu low frequency protection i to ću da isključim, moguće da i to da nađe neku low frekvenciju i onda da isključi jednostavno zvuk. Sad ću namjerno da pojačavam do maksimuma, vidim da li će da prekine. Izvinite ljudi, ali ono, želim jednostavno jedno za sve vremena da naštimam ovaj live i sve ovo i da ono mogu s mirom više da live-ujem. Evo ga, ponovo je prekinulo. Dobro, nije dugo izdržalo. E sad sam isključio sve moguće ove, kao sva moguća poboljšanja. I znači to nije do toga. Jer mi je evo ponovo prekinulo. Sad ću da stavim namjerno na najmanju kvalitetu. Da im da nije slučajno to problem. Opet prekida, dobro. Oh, Bože dragi. A znaš šta je najjače od svega što vi gledate i ono ništa vam nije jasno, ono šta prekida, neka on tamo. Zato što je vama sve u redu, vama sve ide ono... vama sve ide kako treba. Zanimljivo, majke. Bože dragi, poluđuje, majke. Baš da poludim, ono. Nešto definitivno nije u dure. Znate šta naći od svega? Znači, dok nisam počeo sa live streamom, sve je bilo u redu. Znači, ali sve je bilo, znači super, sve je bilo ekstra.
slušao sam YouTube, slušao sam pjesme, nisu prekidala pjesme, tako da moguće da je do... Moguće da je do PUBG-a, ili možda ne znam. Ne znam više, nisam pametan, majke mi. Nisam pametan. Tako da ću izaći iz igrice. Da probam ponovo da je pokrenem. Pa da vidimo, možda se šta popravi. Ti si spremna na sve. Ja. Wie geht's? Guten dia. Šta je s dronom? Pa ništa, tu je dron. Dron je ispravan, dron sluša. Njega sam napravio napokon. Aha, dobro. Ovo sam kliknuo namjerno decline da vidim da li mi radi zvuk. Dobro, počet ću još jednu turu. PUBG-a, pa šta bude, bude, jel? Upalio sam da testiram. Evo, restartovao sam PUBG, moguće da je do PUBG-a, moguće da mi je PUBG prekidao zvuk, zato što igrica nije optimizovana, baš. Nije optimizovana uopšte. Može poz. Daj bolan CSGO, ma ne mogu nešto, CSGO mi se fakat ne igra. Jel kasni, može li pozdane? Da, vlog ne izlazi. I šta je s logovima, ne mogu više da vam pričam o tome, zato što sam objasnio. Znači, da vi znate koliko mene to nervira. Da vi znate koliko mene to nervira, onaj, ne bi me nikad ni pitali šta je s logovima, zato što... Onaj... Kako više da vam, nemam više snage da pričam o tome, majke. Ne znam šta je s logoma, jer ne znam šta je s YouTube, kako da znam kad meni niko ništa ne prijavlju, niko meni ništa ne govori. Onaj... YouTube izbaci neku grešku u uploadovanju klipa, pri uploadovanju klipa i to je to. Ja ga stavim na schedule, se uploadi, kad se uploadi klip izbaci mi grešku, znači sve spremno, sve super. Ekstra, znači, a što je najjače od svega, ništa nije mijenjano, znači sve isti su formati, sve po starom, sve super, samo eto. Samo YouTube jede govna i to. E, hajde vidi, jarane, vidi ovo ba. Što se ja zajeba, sine. Hajde ovdje ću. Ja sam zadao vama nešto što imam, brate, nisam iskonto da je avion prošao čitavu mapu, brate, skoro. Ali nije problem, mislim da bi trebao doletit do tamo. Mislim da ću uspjeti. Držite mi fige. E, evo zvuk ponovo mi prekinuo, sad ću sve opucat ovo da razbiti. Ostanite na live streamu da bude neki lijep prizor kako razbijam računar. Gdje sam se bacio, gledaj ovo. Druže, pa mene neće odavde ni CIA izvat. Al moguće da će ovdje biti dobar loot, zato što inače ova neka mjesta gdje niko ne skače u stvar skoči. Vidio sam te, nemoj spraviti da si nevidljiv. Inače ova mjesta gdje su malo zavučena, gdje slabo sko skače. Eno, visi ovo. Ujebu mamu. Ga najebu. Nemoj majke, aj pusti me. Nemoj! Da, YouTube je kriv što nema vlogova i mikseta je kriva zato što meni zvuk prekida.
Staću, da li da se nerviram ili da se ne nerviram? Pišite u komentare, haj. Da li da pukne me malo nervoza pa da razbijem računar? U nedima sve se pokvari, jarane, komp, alfa, mikrofon. Sad ne može ni vlog izbaciti, baš jarane, baš me neka ufatla. Dobro, osim alfe, alfa se ne kvari. Alfa imala dva kvara, kako sam je kupio i to je to, brate. Mislim, nisku. Manje više, više održavanje nego kvar. Mijenjali smo lamelu. Ulje, šta smo još? Nemam pojma. Uglavnom, alfa me slušala. Računar me ubio zadnje vrijeme. Znači, računar općenito, YouTube i sva ova tehnologija. Jer znaš šta je fazon? Fazon je što sam ja na YouTube 5 godina. I prije 5 godina sam onaj... Jel ovo ponovo mi prekinuo zvuk? Jebo mamo, da izvinete. Koliko me nervira ovo sve, majko moja mila. Aha. Joj. Joj. Što neće svega... Što neće svega, čujem sam sebe. Čujem sam sebe u slušalce kad pričam. Znači kad puhnem u mikrofon. Čujem sam sebe, a igrica mi se ne čuje. Znači ovo bi vrlo... Ovo je vrlo moguće da igrica zeza, znači. Da me igrica zeza. I da je do njih. Jer sebe čujem, razumijete. Naštimano mi je da čujem sam sebe kroz mikrofon. I evo neko čak piše, Almin mi piše na chat do igre je. Jel može neko od vas da uđe u PUBG i da pokrene je neki lobby? Jel može neko od vas u PUBG da uđe da proba malo da igra, čisto da vidi jel u redu mu zvuk? Jer ja čujem sve perfektno i sve mi je super. I samo mi odjednom prekine igrica, ali igrica mi prekine. Jer evo, na primjer, sad mi je igrica prekinula, sad ću baš brzo da skoknem na YouTube i da probam da pustim neku pjesmu. Ako na YouTube-u pusti pjesmu, znači to je to, to je onda do igre. U stvari, evo sad mi se vratio zvuk. Pripremit ću neku pjesmu sa YouTube-a, tako da znate da će nešto početi da pjeva. Da se ne trznete. Jer meni je sve u redu koliko vidim i u postavkama i nije me zezalo dok sam ušao u PUBG. Evo, sad mi je prekinulo. I vidite ovo. I sad puštam muziku i čujem muziku na YouTube-u, ali igrcu, brate, a igrca... Mogao sam u El Pozo. Ajmo u El Pozo. Znači, do igre, vjerovatno. Čuje se mi uza. Čuje mi i ja, što je najjače od svega. Znači, igrica, zvuk igrice prekine, ali... Znači, zvuk igrice prekine. Ne prekine mi kompletan zvuk ovog računara. Znači, do igre je. Do igre je, znači. Dobro, hajde, bar mi je lakše, razumijete. Jer bio sam, ne znam, nijaš, sumljio sam u PUBG. Evo, ponovno mi prekinuli zvuk, ono. Ja ću vas obavijestiti, uglavnom. Nekad čujem, nekad ne čujem, znači čujem bukvalno na rate. Kao što se kaže. Kuda se ulazi sad u ovu zgradu? Ja ne mogu sad ništa da skontam. Vidi ovo, ba. Joj, je se ubagovala, jarane, sve. Vidi, šta je bo ovo? Daj, nemoj, PUBG me zezat, majke. Igrica. Jeste skontali da sam zapravo ušao u kuću bez da sam otvarao vrata? What the fuck, Nedim cheater. Ovaj naslov ovog klipa sad baš ima onu pravu vrijednost. Ušao sam u kuću, znači bez da otvorim vrata, brate. Ko želi da kupi cheat, javite se na DM. Sad ponovno neću ništa. Kako ovo može da vadi živce, ne mogu vam pisati. Baš da vidim, sad ću baš da pustim nešto. Vidi ovo. Da, do igrice, brate. Čim uradim da minimiziram igricu, odmah se vrati zvuk, znači, nevjerovatno.
Ja moram malo sensitivity smanjiti, ne mogu isto retard mašim ovim mišom. Može, MK, može. Znači, skonto sam fazon, čim uradim ono minimize, vrati se zvuk, tako da ću to tako od sad raditi. Ovo mene neko puca izgleda. Šta sam ovo ja zamijenio? E, može ovaj pištolj, ovaj pištolj je najbolji, onaj. Jo, ovdje ima puno, puno, puno raje ovdje. Tako da moram da se pazim. Ovdje sam bio, šta tražim više ovdje. Oh, nice. Level 2. Dobro. Hodi, dedi. Op, čujem nekog? Ali nisam siguran gdje tačno. Ispod moje zgrade se tačno frajer nalazi. Da, oko zgrade je šnjuha. Šnjuha. Čuj šnjuha oko zgrade. E sad ne čujem ništa, mamo mu. Daj, nemoj, daj, uključi mi zvuk, ajde što si sis. Aj, please, aj, aj, ključ zvuk. Da, ovo je definitivno do igrce, brat. Fakat sad ne čujem nikog, sad će mi frajer prići, ono, ubit će me hladno. Koje sranje, brat. Jebote, vidi ovo. Sad frajer trebao doći, ubit me još, sam to. Ne čujem ništa, znači. Znam ja šta ću, sad ću ja direktno da spojim. Malo će biti nategnut ovako kabal, izgledat ću ko retard. Al' okej. U stvari ne mogu ovako, nije šans igrat. Direktno je konto sam da spojim u računar. U stvari mogu, zašto ne? Samo da prebacim u postavkama. Playback device. Oh shit, opucao sam metak bez. Prebacio sam na zvučnike, by the way. Znam se da igram na zvučnike. Oh. Ček, ba, pa sad ne mogu ja uopšte. Ne seri, brate. What the fuck? Eh. Sad čujem. Jes da je zvuk loš zato što je obična zvučna u računaru, ali ajde, može se igrat. Dosta ljudi igra ovako. A, koja razlika igrat na zvučnu karticu i na ovo. Joj, brate, ne čuješ ništa. Znači, doslovno ne čujem svoje korake, kamo sa više. Čekaj, ali to može uopšte nekako da se malo pojača, brate, jer neću moći ovako igrat nikako. Ali vam je zanimljiv live stream, jel da, mogu misliti. Čekate mene sve vrijeme da napravim zvuk.
E to su vjerni gledaoci. E, hajmo sad igrati. Okej, neko je palio metak vam. Ja bi trebao da izađem iz ove zgrade jer ovdje nemam više šta da lutam. Ali znam da je ovo mjesto puno, znači... Ljudi, dobro, svakako moram da pićim u zonu, tako da... Jel ovdje ima prozor, jel ga ja ne vidim, ima? Ne ja. Dobro. Joj, sad kad me neki šteker, ma džešiš glavnom cestom, ne di me, da idi malo. Naokolo. Čuo sam te, siso. Šta ja uzmem od njega, ne, frajer, ništa lijepo. Ček, možda ima. Možda nisam vidio sve kako treba, valjda jes, dobro. Ma ne, ništa što meni treba, realno. Štekao se, frajer, ko i ja. Ima u pumparcu neku. Sad molim Boga da neko sa snajperom me ne skine. Neću skroz zonu. Ostat ću ovdje. Ovo čak nije niko ni luto izgleda. Ma neću mijenjati pišta. Ja na brzinu, možda ovdje ima nešto zanimljivo. Ali ipak možda i nema. Ajde, first aid ako ništa. Može valjat. Dobro. Ovdje nema ništa. Ajmo dalje. Hvala ti Adime za donaciju, brate. Red dot, nice. 8 puta skop, oho ho. To će trebati. Evo i naočala ćemo na bazi da budemo seksi. VSS, ma neću ovaj VSS, on je neprecizan. Stvari, zašto? Zašto? Kada bi mogu umjesto ove, mogu. I 8 puta skop, to je već bolje. Šta neš? E sad moš gađat, ovi bi vamo trebalo biti raje, zato što je vam zona. Trebalo biti raje. Raja, gdje ste? Ima li džikog? Pa i sve ide, ima, znaš kad ću ja s ovim VSS-om pogotovo odavde, ba nikad ba. Džaba razgledaš. Op. Idemo dole. Pićimo dalje. Ajde, mogli bi lagano da krenemo prema zoni. Kakav je ova? Ma nije, ne valja ova puška, kurcu. Extended quick draw. Ništa. A neću ništa. Dobro. Police vest imamo već, tako da to mi ne treba. Ček, šta je ovo, je ovo kalaš? Neću kalaš, bolja mi MK ba 10 puta. Oh shit.
Evo sad kad me odozgo neko ščoli. Dobro. Kako? 8 puta skup ne može na ovaj glup. Nisam to znao jebo, to sam tek sad provalio. Edi mi radi room tour. Pa, selim se u stan, najvjerovatnije uskoro, tako da bit će stan tour. Tako da ljudi, nosi kirki. Znači, ali vjerujte mi da moram sve vrijeme ovako da pognut budem, zato što mi je onaj kratak kabel od slušalica. I sad sve vrijeme moram ovako naprijed, onaj... Neće se zvuk igri, a da vid faka te rane. Čekaj. Da, sad ćemo mi to da naštimamo. Desktop audio. Properties. Sad čuje, sad se mora čuje. Sad se čuje i previše. Ajmo dalje. Kao da sam čuo nekog. To mi sam činilo. Jo, imam loš osjećaj, znači sve kad neko rafal na mene ispali, idem ja do ovog kamenja, za svaki slučaj sam mogu kriti. Oko me žulja. Gdje ste ljudi, kukuriku? Ima li koga? Neću lutat, mrsko mi. Mogu i jesam, odo malo sam zavirit, neću dugo. A 30 sekundi ima, bježi bajaran. Gdje je zona? Valja meni dotrčat do zone, jebote lutanje. A jeba. Tupan u naslovu piše PUBG CSGO. Piše PUBG i CSGO. Tupane. Gledaj mene kuda ja idem, majke. Vi, ovo sam ja mogba. Planinari čovjek. Zona je krenula tako da, majko draga. Dobro, bliže sam ja. Trči. Sad ovdje ide rokanje, neko čeka sigurno. Hajde, Jest, aj počnite pucat, aj. Očekujem ja da ćete vi zarafalat na mene. Neko čeka, znači 100%. Kaka je ovo kuća, znam sad ovdje nađeš kar. Čekaj, šta je ovo, poli sve s 2 ili 1? 1, dobro. Ajmo dalje. U zon sam, zamislite. Vjerovali ili ne. I to na brdu nekom. U ne dođi nakon, gdje 7 ljudi ostalo živi. Mogu bi ja ovo pobijeti. Što kaže, jednom u životu doživio da 27 ljudi ostane i kaže, naložio, sad će pobijeti. Sad će me zona ubiti ovdje na brdu, vidi me. Ej, koji sam ja.
Denedi me zaobiđi malo, haja. Vidi ono, dolazi zona, sad će me ubit zona, majke me, kakav sam ja. Sretnik. E, dobro je. Sam što sam se natrčao do ovdje, hajmo dalje. Sad će bit ponovo trčat. Stvar ne zna, sad ćemo vidjet će bat zonu, tako da... A gledaj, sam se ušteko, lijepo mi ovdje pravo, mogu bi se ovdje sunčat, a? Šta vi kontate? Ne koristiš cheat, pa ne koristim, brate, šta si ti mislio? Dobro, hajmo dalje, sad valja dole trčat, joj, sad uz brdo, eto sad uz ovo brdo se penio, sad se moram se last. Stvarno ovaj PUBG može lijeti živce na njemu, majke. Vidi me ba sam ovdje u pustinji. Trčkaram okolo ko dijete malo. Glumim budalu. Halo avion SOS, povezi me. Vodi me na pale preko ledina. Jel no auto? Jel se meni čini ili su golubovi? Joj, auto, al pokvareno. Ko te zapali? Moguće da ovdje ima neki kar, nešto. Oho, oho, evo putačnije vamo neki. Svi još ču, u onom tamo selu. Lude komšije. Vamo se jarane rokaju, sad mogu misliti. Zona ih nervira. Vidi ovdje, gledaj ovo, gledaj stromašnog luta. Joj, sad kad me slijeđa, čovjek dočeka. On bi mogao krenuti gore na ovo brdo. Znači, sad kad zapuca po meni, znam to, znam da će zapucat po meni. Znam. Nije ništa gore. Evo, neko bacio koro od banane. Gdje pokrije na Twitch live? Ma isto ti je, brate, preko istog programa ide, sve isto, znači samo što je ono Twitch, ovo YouTube, eto ti to. Evo, ovdje je blizu zona, tako da neću uzmat auto. Mogu bi ja čekat ove, ha? Da li ima koga? Šta mislite? Ajde, pišite komentare, da li da čekam ove što bi mogla, možda mogli da trče prema zoni. Ili da ja nastavim dalje sa svojim, ako se može nazvat maratonom. Neko je negdje opucao, nisam čuo. Znači ovdje sad očekuša, bože, kad me neko spizdi. Ajde, valjda sam nevidljiv, šta vi mislite? Ne primijetim se puno. Nije ovo stablo deblje od mene, sigurno. Al trčim, trčim pogrešnim stazama. Znači, ide sad kar u glavu. E, ja tu ovdje, dok ne dođe zona. Ovog sela je odavde, vam mora doći, znači mora. Ili možda ne. Ne, ne čeka se meni zona, moram ja dalje. Nešto ne volim kad me ono plavo smeće dira po koži. Gdje ću se uštekati? Evo, mislio sam da je ova kućica u zoni, ali boga mi nis. Ne vrijedi sad ni... Jo, hajde samo uđi u zonu, dobro, hajde. Shootless. Šta da uzmijem, neću ništa uzeti, šta ću, nijem šta. Uzet ću ovaj 8 puta skup, malo da razgledam. Ma neću ni to, aj šta me briga vi. Kad sam failo, neću sad nikako. Moram još bliže. Jarane, jeste napast. Likovi, de pustite me ba. Neka zaleću ja ovdje malo minutu jednu. Da odmorim, sigurno će neko naleti. Hajde vi što ste zakasnili u zonu, ima li gdje ikog? 19 ljudi ostalo, full niđe nikog, znači, a 19 ljudi ostalo, sad kad, eno ih, dole se pucaju, znači, dole ste. Dobro,
Ja bi sad mogao vamo prvo trčati, ma ne znam više, ne znam ni šta mi je pametno šta nije. Idem prvo malo vamo, idem malo okolo zoni, ko ful ne bilo oni mene, znaš ono, da me ne primijete. Zato što oni misle da ću ja cestom, ali neću, znaš, nisam ja budala. I sad kad snajper u glavu, sine, a imam ja minutu i pol sada šunjat, ba. Pa jaba. Gdje ste? Kukuriku. To ne dime, eno ga. De lezi ba, de lezi. Eno ga. Valjda me nije vidio, joj, ali ima dobru poziciju, frajer. Znači ja ću sad ići u lijevo, da u mene ne skonta, ono naš. Devetnaest ljudi, pa gdje su ovi 19 sakrlo? Majko draga, volišašno, zona došla, gledaj. Skoro nas ubila sve. Gdje ste svi, haj? Niđe niko, vi. Pa što sam ovo ja jedin iz ovog smjera došao, šta je ovo ba? Gdje je frajer, hajde, dajte otkri se, hajde. Jes. Joj, da mi je dotamo dotrčat, rodio bi se. Al da me niko ne ubije. Eno ga, frajer, neću ja njega dirat, boli mene briga za njega. On će meni odvlačit pažnju. Odvlače ovom liku što je u kući plažnju, a ja ću se otkriti ako uđem ovdje, skontat ću. Ej jebi ga, skontali su oni mene već. Šut, ne dime, zatvori se ovu kućicu i ne govno. Uzmi M-ku u ruke i idemo sad u boj. Sad će me zona. Dobro. Gdje je onaj frajer? Jess? Otkri se, aj boli, uletio sam, vidi, ubi me! Pa naš koliko sam se napatio, trčao do kuće 20 minuta. Šunio se, ležao, po močvari, spavao u potoku. A vi meni tako, džubrad jedna. Fuj! Gadite me ti se te. Joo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 o
pucanja ovog na daljinu, on se ušteka. O mene puca, ja ne znam ni odakle me puca, frajer više. Yeah. Ne im, jel se dozvala ova mikseta? Yeah. Ma ne moreš, jest, ne moreš. Ne moreš, ja sve vrijeme za zonom, ona za mnom, zona, zona i zona. Imala se ovo igrat bez zone ikako. Da se pucamo svi. Da se tražimo po 20 minuta. Da je meni sam bilo alfu nać na mapi. Ja bi njih sve potro. Ja bi njih potro alfom. Jebote i ovaj kar i M4 i 556 i meci neki. Ja bi alfom zašao, ja rane, sve bi ja to pobio. Ha ja, vi meni, nešta kaže. Ne mogu, prekidaju me i slušalce, nerviraju me, znači to me nervira užas. Tako da onaj... Da mi je sam to napraviti, eto. Da mogu u miru igrati normalno, u rahatluku. Koliko lajvujemo već dugo, negdje piše to ko na ovom programu. Hod vam. Kaže, lajvuješ, sam da ja to nađem gdje to piše. Gdje si ba, gdje pišiš? Koliko lajvujem? Jebo ga mati! Live. Live smo već dugo, pa prije ćete vi od mene biti majke. Koliko lajvujemo da recite? Jedan sat. U videu smo, jeeeeee! Spamajte chat.
ne mogu, nerviraju me slušalice i sve me ovo nervira više. Tamam sve napravim, napravim mikrofon, počne me slušalice zajebavat. Napravim montor, počne me nešto tamo treće zajebavat. Ne, prvo sam montor napravio pa me počeo mikrofon zajebavat. Pa sam mikrofon napravio, onda me počeo zajebavat. Ne, u stvari ovako. Prvo me zajebavalo, šta me ono tokom ovog mog, moje karijere live streamovanja, prvo me zajebavao montor. Napravim montor, počne me zajebavat mikrofon me počne zajebavat i odmah uz mikrofon me počne zajebavati sistem. Ja napravim i sistem i mikrofon, počnu me zajebavat slušalce. Jebo mater, da izvinite, family friendly content. Šta je s logom? A šta je s YouTube-om? Hajde ti meni rec, pa ću ja tebi reći šta je s logom. Vlogova ima, imam 5 vlogova neizbačenih. Eto, 5 vlogova ima neizbačenih. Išli smo na bazene, išli smo na planinu, mijenio sam gume na Alfi, mijenio sam metlice na Alfi, sve sam to snimao. Ništa ne mogu da izbacim na YouTube, ne da, ljudi ne daju. Kaj neš vlogovat, neš nikako. Nećeš i nećeš, neš nikako, kaže. Odoš snimat ove slušalce ljudi pa se vidimo, eto, čuvajte mi se. Live ovo bi ja svu noć, ali me ne mogu, ovo mi jede živce. Ništa ljudi moji, budite mi pozdravljeni, uživajte mi, ja kad napravim ovaj slušalce, ako napravim večera slušalce, počet ću onaj, večera ću isto baciti jedan live. Ako ne napravim, ne napravim, znači nemojte me držati za riječi, ću. Tako da ljudi, to je bilo to za ovaj vlog, to je bilo to za ovaj live stream i svidimo onaj, nadam se uskoro. Gdje je vlog? Eno ga na kameri, evo ga na računaru. Evo vloga na računaru. Hoćete da vam pustim? E, pa vidiš. Vidi ideje, brate. Znaš kako sam ideju naletio? Pokrenem live stream i snimam računar u live streamu, odnosno desktop, i na desktopu pustim vlog. I onda vi gledate uživo vlog i nakon tog izbaci se live sam od sebe normalno. I eto kako mogu vlogove izbacivat u buduće ako ne napravim ovo. Šta mislite? Pa pametan sam ja, ima nekog mozga u meni. Ništa ljudi, hajde vidimo se u sljedećem, ma neću to, neću ba. Ali ako ne napravimo, ne ja nam drugi je, boga mi. Ne mogu da uploadim nikako klipove, mogu live-ove da radim, a da uploadim ne mogu, ne znam iz kojeg razloga. YouTube ima neki problem, tako da ljudi, hajde zdravo. Kaže ovako, Instagram, dobio sam poruku od Instagram. Tap to restart your Instagram password. A ja neko pokušao provaliti, pa provaljujte ba, sam provaljujte ba, šta vas briga ba, dobro vam u životu. U 8.30 neko pokušao da uleti na moj Instagram profil. Sam uliječite, evo. Ništa, ljudi, to je bilo to, vidimo se uskoro. Ćao.